Dobro večer, dobrodošli. Večeras vi i ja pričamo o COVID-19, o koronavirusu. Tokom večeri uključit ćemo uživo u naš program Sanju Stojanović, sekretara Crvenog krsta Niš. Uključit ćemo Miroslava Milutinovića, komandanta štaba za vanredne situacije gradske opštine Crveni krst. Ja vas očekujem da nas pozovete, da nam kažete kako vi provodite ove dane, šta je vaš problem, da probamo zajedno negde da nađemo rešenja, da čujemo šta vas muči ovih dana, da li ima dovoljno namirnica, kako se snalazite, kako provodite vreme. 415 0703 broj telefona otvoren za vaše uključenja. Tu smo zajedno da prođemo i kroz ovu pandemiju, kroz ovu epidemiju. Predstoji nam za sada najduži policijski čas koji kreće u petak u 17 sati, trajeće do ponedeljka u 5 časova. Pa sve je to za naše dobro. Vidite kako lepe vesti stižu iz Wuhana. Kasnije ćemo pogledati i slikom kako izgleda taj Wuhan. Dakle, bili su strpljivi, bili su disciplinovani i na kraju su uspeli. Uspeli su samo zato što su bili disciplinovani. Nije bilo previše komentara zašto ne može da se izađe, zašto ne rade prodavnice, zašto su zgrade zatvorene. Njihovo strpljenje i njihova disciplina doveli su do toga da posle 76 dana Wuhan bude sada već slobodan grad. Otvaraju grad, još neće krenuti u školu. Kažem, kasnije ćemo videti kako su u Wuhanu obeležili, kako kažemo, proslavili taj deo svog života, skidanje te izolacije, omogućit će im kretanje, dakle, iz Wuhana u ostale gradove. Tu je sve krenulo, a onda je krenula ta pandemija. U ovom trenutku Sjedinjene Američke Države imaju najveći broj zaraženih, preko 400.000 zaraženih je u Sjedinjenim Američkim Državama. U našem regionu više od 6.500, a u svetu 1.447.000 ljudi ima registrovan COVID-19, više od 83.000 je preminulo. Na sreću imamo onih koji su se izlečili, sve veći broj onih koji se leče od COVID-19. Čuli ste juče epidemiologa Predraga Kona koji kaže da postoji određen broj onih koji jednostavno nisu ni svesni da imaju koronu. Neko to prestoji na nogama, neko ne oseti ništa, neko nažalost završi na respiratorima. Čuli ste i tokom dana kako stoje brojke kada je u pitanju broj obolelih, novo obolelih i broj preminulih kod nas ovde u Srbiji, 4 nova preminula slučaja. Vidjet ćemo taj prilog nešto kasnije. Ja bih voljela da čujem i vas tokom večeri. Dakle, pre nego što uključimo našu prvu sagovornicu Sanju Stojanović, sekretara naravno Crvenog krsta u Nišu. Ja bih voljela da čujem i vas, vaše mišljenje, kako provodite dane. I da vas podsjetim na brojeve telefona. Znate već da svih pet gradskih opština ima otvorene brojeve telefona. Lekari dežuraju, dežuraju volonteri koji su tu da vam pruže odgovore na sva vaše pitanja. Hajde da vidimo kako izgledaju ti brojevi, da se podsjetimo još jednom. I tu možete dobiti te sve prve informacije, sve što vas interesuje putem brojeva telefona. Gradska opština Medijana 08 536 4008 067 036 436 4008 067 67 8 063 866 4108 063 866 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4108 064 086 4
063 850 2778, 063 701 2373, 063 424 954 i 063 414 865. Gradska opština Crveni krst 018 583 600, 064 843 0896 i 064 843 0897. Kontakt sa dežurnim lekarom 064 843 0894. Gradska opština Palilula 018 282 380, 018 265 868 i 060 020 94 10 ili mail
covid19@palilula.eu. Gradska opština Niška Banja 018-45-48130 i 018-45-48108. Gradska opština Pantelej 018-201-260, 201-261, 201-240 i 018-201-241. Videli ste brojeve telefona, a ja mislim da mi sada na video pozivu imamo Sanju Stojanović, sekretara Crvenog krsta Niš. Dobroveče, Sanja, mi vas vidimo. Kako ste vi večeras? Dobroveče i vama, evo, kući i dobro. Sve je u redu, svi su zdravi, ukućani su dobro? Hvala Bogu, svi smo dobro i zdravo, poštujemo mere i preporuke i disciplinovani smo što želimo i svim sugrađanima našim. U ovom trenutku puno posla i za volontere Crvenog krsta, za aktiviste, za sve one ljude koji inače sarađuju sa vama. Kakva je trenutna situacija? Jeste, ovo su trenuci kada imamo dosta posla, posla i za nas profesionalno zaposlene, posla dosta i za volontere, Nišlije jesu humane, zato imamo i toliko volontera prijavljenih. Svi zajedno se trudimo da i našim sugrađanima, pogotovo onima koji su u stanju socijalne potrebe, što više možemo pomognemo u ovim vanrednim okolnostima. Sanja, kako izgleda pomoć ovih dana? Šta se dešava sve na terenu? Mi ovih dana završavamo praktično distribuciju paketa hrane i higijene za 3000 socijalno ugroženih sugrađana. To je danas praktično i poslednji paket otišao iz magacina Crvenog krsta. Takođe, nabavili smo novu količinu, još 1600 paketa za naše socijalno ugrožene, naravno sve u saradnji sa gradom koji je obezbedio sredstva za ove pakete hrane i higijene. Crveni krst je obezbedio nabavku, praktično i pakovanje tih paketa. Kako reaguju ljudi kada dođete na vrata, delite pomoć? Nije lako raditi sa ljudima? Nije lako raditi sa ljudima, ali da kažem, to je naš nekako posao i obaveza da imamo razumevanja i da svakome ko bilo pozove, sada više pozove, ne možemo da kažemo sretnemo, pružimo i dodatno objašnjenje i dodatnu podršku i da prosto ljudi znaju da imaju na koga da se oslone i kome mogu da se obrate za pomoć. Kažete 3000 paketa za socijalno najugroženije. Da li se zna kako će biti podeljeni paketi za penzionere? Da li i to ide preko vaših volontera ili će to biti organizovano na drugačiji način? Što se tiče paketa za penzionere, to svakako je druga organizacija. To mora ići preko fonda PIO. Praktično oni imaju evidenciju o svim korisnicima penzija. I to je jedino tako i moguće. Prema mojim nekim informacijama, mislim da je u toku nabavka i priprema praktično artikala koji će se nabaviti za te pakete za penzionere. Tako da trenutno ne ide nikakva distribucija paketa penzionerima, samo korisnicima novčane socijalne pomoći i ono što redovno radimo, znači Narodna kuhinja. I sad, kakva nam je situacija sa Narodnom kuhinjom? Funkcioniše ovih dana i više ili ne? Kakvo je interesovanje za kuhinju? Narodna kuhinja funkcioniše u naravno izmenjenim okolnostima od proglašenja vanrednog stanja. Znači, redovno postoje 12 punkta u gradu na kojima se distribuiraju obroci, ali za korisnike koji su stariji od 65 godina ili su bolesni, njima se distribucija vrši na kućnu adresu. Taj broj korisnika nije isti, naravno, svakoga dana, jer se od početka proglašenja vanrednog stanja do danas povećavao, tako da danas za 228 osoba vršimo distribuciju toplog obroka na kućnu adresu, a ostali korisnici uzimaju svoje tople obroke na punktovima. Ukupno je 1000 korisnika obezbeđeno preko Narodne kuhinje. Ono što mi u ovim, da kažem, okolnostima se trudimo je da nabavimo i dodatne artikle hrane kako bi dobili i dodatne pakete korisnici Narodne kuhinje, tako da će oni sutra recimo dobiti svaki korisnik Narodne kuhinje uz topli obrok i pola kilograma kačkavalja.
Od nedelje će dobiti i nešto slatko, da ne kažem čokolade, to je donacija Štarka. Zatim dobit će i po kilogram sirnog namaza, dodatno pirinač, makarone. Znači, trudimo se da i njima na neki način u ovim danima malo pojačamo ishranu i obogatimo uslugu. A kako stojite sa donatorima? Spomenuli ste Štark. Ima li još zainteresovanih donatora da pomognu ugroženima? Ima, naravno, i ovom prilikom veliko hvala svim donatorima koji se obraćaju Crvenom krstu da upravo pomognu naše najugroženije sugrađane. Trenutno je donacija u toku mlekarice Rosica iz okoline Niša, koja je donirala za korisnike narodne kuhinje mlečne proizvode, znači reč je o kačkavalju, maslacu i sirnom namazu. Štark je donirao slatki program. Ja ovom prilikom moram da naglasim da donacije isto imamo i ne samo za socijalno ugrožene sugrađane, već ne smemo zaboraviti i naše lekare i medicinske sestre koje trenutno pružaju pomoć našim bolesnim sugrađanima. Imali smo donaciju meda za infektivnu kliniku. Vaši volonteri su išli u infektivnu kliniku, je li tako? Ne, naravno da nisu volonteri. Naš profesionalno zaposleni je otišao do kliničkog centra dokle može da dođe i izašli su lekari i primili donaciju. Koliko imate volontera? Kakva je trenutna situacija? Neki presek smo pravili kada je bilo prijavljenih 100 volontera. Posle toga, pravo da vam kažem, smo i prestali da brojimo koliko se volontera javi da jednostavno svojim radom pruži doprinos našim sugrađanima. Tako da svi oni, što imamo Viber grupu, da kažem, sa njima, prijavljuju se za pomoć i aktivni su. Dakle, smenjuju se u krug jedna grupa pa druga. Bitno je da ih uvek ima dovoljno, je li tako? Jeste. Oni svaki dan, znači, idu do korisnika narodne kuhinje kojima nose obrok na kućnu adresu. Deo volontera je bio angažovanje oko pakovanja i sređivanja paketa za ove socijalno ugrožene, tako da za njih uvijek ima posla. Sanja, hvala vam puno što ste večeras podelili sve ove informacije sa našim gledocima. Pozdrav za vas, pozdrav za sve vaše volontere i za sve one koji u ovim vremenima pokažu upravo ono što nam je najpotrebnije, to je humanost. Pozdravim vama i svim vašim gledalcima. Hvala još jednom i ostanite kod kuće. Naravno, to je poruka i za Sanju i za sve vas koji nas gledate večeras. Gledate nas i pozovite nas 415 0703 da čujemo šta je vama potrebno, šta je u ovom trenutku vama najneophodnije, kako provodite vreme. Od petka kreće taj policijski čas u 17 sati i trajeće do ponedeljka u 5 časova. A nije to toliko strašno. Ja se sjećam kad sam ja bila manja, tada prodavnice nešto nisu ni radile subotom i nedeljom. Subotom do 2, nedeljom do 10 i to je bilo pitanje koji kako radi. Tako da nije smak sveta ako ne rade prodavnice. Niko neće da umre od gladi tokom vikenda. A ja ću vas podsjetiti samo da je Wuhan uspio da se izvuče samo zahvaljujući gvozdenoj disciplini, ne samo Wuhan nego čitava Kina. U početku su imali najveći broj i obolelih i smrtnih slučajeva. Sada su daleko, daleko iza evropskih zemalja i Sjedinjenih Američkih Država. Oni već uveliko se približavaju o brojci od 500 000 obolelih. Čuli ste, dakle, neke države su odlučile da sačuvaju ekonomiju, neke države su odlučile da sačuvaju ljudske živote. Svako spram onoga šta smatra da mu je važno. Imamo li nekoga na vezi? Halo, dobroveče. Dobroveče. Zamolit ću kolege, samo da mi malo pojačaju ovdje kod nas zvučnik, da bih ja mogla malo bolje samo da vas čujem, samo na trenutak. Znate već, smanjite televizor, čujemo se putem telefona. Da, htjela sam da pohvalim volontera Crvenog krsta. Slušam vas. Ja trenutno nisam u Nišu i tu su moji baka i deka i volonteri Crvenog krsta su ih obišli već par puta i mnogo su zadovoljni i samo sam htjela da ih pohvalim. A kako vi provodite ovo vreme? Gde vi živite? U Beogradu. U Beogradu? Kakva je situacija u Beogradu? Pa šta da vam kažem, čuvamo se, ostajemo kod kuće, u stanu ja studiram ovde. Tako da učimo kod kuće i tako. Sve imamo polako ispite. Jel nije dosadno kući? Nije? Pa nije dosadno. Imamo društvene mreže, čujemo se sa prijateljima, tako da je dobro. Šta kažu baka i deka, jesu li dobro? Dobro, čuvaju se i oni, poštuju pravila. To je najvažnije. Izvući ćemo se mi svi na kraju. Pozdrav vama, čuvajte se, pozdrav i za sve vas koji nas gledate u Beogradu. Pozdrav gde god da ste večeras, dakle,
svi smo u ovom trenutku u istom košu. Pa sad, šta je tu? Pregurat ćemo i ovu pandemiju. Hajde da vidimo, dakle, danas jedna od tih važnih informacija koje smo čuli na preskonferenciji, redovnoj preskonferenciji. Dakle, klinički centar Niš postaje COVID bolnica. To znači da će svi COVID pacijenti biti smešteni u klinički centar, u novu zgradu kliničkog centra, a da će vojna bolnica dati svoje stručnjake i biti ustupljena za obične bolesnike, da tako kažem, ukoliko možemo da iskoristimo termin obični bolesnici. Hajde da pogledamo još jednom tu priču, da se podsjetimo šta kaže dr. Kon. U Nišu će vojna bolnica praktično biti za građanstvo, a klinički centar, ova nova zgrada, će se postupno potpuno adaptirati samo za, ne adaptirati, nego biti samo COVID bolnica i preći će infektolozi iz vojne bolnice u Nišu u tu novu COVID bolnicu. To je potrebno jer se Niš relativno brzo puni. Videli smo i ove podatke vezano za Čair. Infektološki kadar je deficitaran. I tu imamo problema. Tako da drugi način je svakako prebacivanje lakših na Čair i to se, kao što vidim, dešava. Međutim, to punjenje, kažem, mi se sada nalazimo u najvećoj aktivnosti i agilnosti virusa i to treba očekivati da se dalje dešava. Svi ti kapaciteti koji su dopunski pravljeni prave se i dalje, verovatno, mislim, mi svi nameravamo da se oni ne koriste, ali kako vreme prolazi, vidi se jasno da je jako bitno da postoje. Bilo je kapaciteta u vojnoj bolnici u Nišu, ali se odustalo od toga. Jednostavno, otvara se praktično ceo klinički centar, nova zgrada će postati COVID bolnica i tako će se to rešiti. Dakle, čuli smo doktora Kona, ja čitam vaše komentare na našoj Facebook stranici. Vrlo mi je interesantno kako imate najviše komentara na vest da je zatvoren Kej, a nemate komentara na doktora Stanojevića koji kaže da se u ovom trenutku puni hala Čair. Pa sve je to privremeno. Jeste, zatvoren je Kej u centru Niša. Najveći broj ljudi i mladih se okuplja na Keju i to je nekako logična posledica stanje u kojem se nalazimo. Nije to zatvor. Čitav svet se nalazi u istoj situaciji u kojoj se nalazimo i mi. I nekad se malo čudim pojedinim komentarima zato što smo svi svesni da je to u ovom trenutku jedino rešenje koje se nudi. Dok se ne pronađe vakcina, dok se ne pronađe rešenje, čitav svet je u istom loncu. I imamo tu priču iz Čaira. Dakle, tu nema previše komentara. Svi smo svesni da se broj pacijenata sve više povećava, sve više onih koji će biti testirani i sve više onih koji će biti pozitivni i sve više onih koji će biti smešteni u halu Čair. Vidjet ćemo i prilog vezan za privremenu bolnicu u sportskoj hali Čair. Idemo na neko uključenje. Ja vas slušam. Ko je sa nama? Dobroveče. Dobroveče ili dobar dan. Ja ne vidim napolju, kako je, možda i dan. Molim? Ne vidim kakva je situacija napolju, je li još dan? I da vam kažem nešto. Slušam. Ovde se pominju Jura. Dobro. Stalno i na Belami i svuda. Tamo ima zaraženi. Da, ima. Zašto se radnici koji su bili u kontaktu sa njima nisu, ne testiraju? I pričaju da ima tamo, da im daju odmor, da ovo, da imaju uslove. Nemaju nikakve uslove. Ko to priča? I zašto niko od vlade ne potencira to da se ti ljudi testiraju? Ko to priča? I tu ima 3-4 slučaje koje su obolela od koronavirusa. Moja čerka radi tu. Šta ona, ne daj Bože, da se razboli, meni da prenesem. Ja imam 60 godina i suprug 61, srčani bolesnici smo. Ja vas molim da nekako upotrebite način, ako može, da se testiraju radnici Jure. Mislite da mi utičemo... A, dobro, odostavi. A hvala vam što mislite da imamo te moći da možemo da utičemo na
vlasnik je Jure pa da testiraju radnike. Koliko ja znam, a sada ćemo pogledati i prilog, dakle, radnici Jure u Leskovcu su testirani. Od 2800 radnika brojke kažu da sedmoro ima, da je pozitivno na COVID-19, 300 je u samoizolaciji, a dogovor je postignut sa poslovodstvom, na kraju krajeva, to ćete čuti sada i u našem sljedećem prilogu, postignut je dogovor sa poslovodstvom da 330 radnika radi u smeni. Dakle, ako se ne varam, oko 1000 ljudi radi u Juri, a smena u ovom trenutku u dogovoru sa epidemiolozima treba da ima 330 radnika. Moramo da shvatimo samo jednu stvar, to su privatne kompanije. I kada pravite paralelu kako negde u svetu ljudi nisu zatvoreni i tamo fabrike rade. Ne bi bilo loše da se dogovorimo sami sa sobom. Jel hoćemo da nam fabrike rade ili nećemo da nam fabrike rade? Jer hoćemo vanredno stanje ili nećemo vanredno stanje? U svetu je primat ekonomija. Kod nas postoje strane firme koje spram svojih odluka na nacionalnim nivoima sprovode te odluke i kod nas u ovoj zemlji. Dakle, gledamo prilog šta kaže doktorka Darija, kakva je situacija u Juri u Leskovcu. Jedino podatak za radnike Jure, gde je od 2800 zaposlenih, njih kod 7 osoba je potvrđeno prisustvo ove infekcije, a 300 osoba se nalazi u kućnoj samoizolaciji i prihvaćene su određene preporuke da u toku da se smanji pre svega kapacitet kako bi se smanjila gustina smeštaja zaposlenih i smanjio rizik i da tokom dana ne bude više od 330 radnika koji su raspoređeni na svojim radnim mestima, znači sve u cilju smanjenja rizika daljeg prenošenja infekcije. Dakle, čuli smo doktorku Dariju. Neko je na vezi. Dobro večer. Dobro večer. Ja se ponovo javljam. Slušam. Doktor Kon je rekao 10 dana da se izolujemo. Dobro. Zašto ne može radnici 10 dana da dobiju godišnji odmor i da im se plate? Ako svi treba da se izolujemo, onda i oni. Moja ćerka radi 10 godina u tu fabriku i ima 2 deteta. A šta im kažu rukovodioci? Šta im kažu? Ništa. Ništa, sutra će opet da štrajkuju. Da, dobili smo informacije da će biti štrajkovi u nekim drugim fabrikama drugih stranih investitora. Razumem vas ja potpuno, sve mi je jasno. Tako da sve je to na poslovodstvu. Ja ne branim to poslovodstvo, samo vam prenosim kako stvari izgledaju u svetu. Apsolutno, treba poslušati preporuke stručnjaka. Svi epidemiolozi u ovom trenutku na svetu se slažu da je izolacija i samoizolacija jedino rešenje da se savlada ovaj virus. Ali, kao što rekoh, realnost je nekad malo surovija od onog što bismo mi voljeli i kako bismo mi voljeli da izgleda. Nekome je ekonomija na prvom mestu, nekome ljudski životi. Naša država, rekoh, donela je odluke takve kakve je donela i stavila ljudski život u prvi plan. To ne odgovara svima, ali šta da se radi. Hajmo sada na reklame, pa ćemo nastaviti razgovor i sa vama i očekujemo uključenje. Miki Milutinović, komandant štaba za vanredne situacije gradske opštine Crveni krst, posle reklama na vezi. Evo nas ponovo u podatku plus na telefonskoj liniji. Ako se ne varam, Miki Milutinović, komandant štaba za vanredne situacije gradske opštine Crveni krst. Dobroveče. Dobroveče vama i dobroveče vašim gledalcima. Prvo pitanje za vas, kako ste vi, kako porodica? Je li sve u redu? Odlično, odlično i sve je u najboljem redu. A kakva nam je trenutna situacija na teritoriji gradske opštine Crveni krst? Pa evo ja mogu da vam dam neke podatke našeg štaba za pomoć sugrađanima. Imali smo 3850 do sada poziva naših sugrađana. Najviše se to odnosilo na opšte informacije, a saveta lekara imali smo preko 300 saveta lekara, gde su naši dežurni lekari davali savete oko lekova, oko opšteg zdravlja. Imali smo preko 220 poseta našim porodicama koje su izvršili naši volonteri. Inače, naš štab za pomoć sugrađanima čine naša 4 do 5 radnika gradske opštine Crveni krst. Stalnih imamo 30 volontera i 40 volontera koji su u pasivi. Tako da
siguran sam da na obostrano zadovoljstvo i naših sugrađana i nas, da za sada ovaj naš štab funkcioniše i mislim da je sve ide kako treba. Jel to pričamo samo o gradskoj sredini ili pričamo i o seoskim sredinama? Kakva je situacija? Kompletno teritoriji gradske opštine Crveni krst. A koliko se razlikuje situacija u seoskim sredinama, u selima konkretno? Pa manje su pozivi iz seoskih sredina, najviše su pozivi od ovih naših ovde što su u gradu mesnih zajednica. Dakle, najviše opštine, neki saveti su im potrebni. Tako je. Inače, mi smo donacije smo dobili, to moram da naglasim, i od nekoliko naših privrednika sa teritorije naše gradske opštine, ali ne samo od privrednika, imali smo i donacije i od fizičkih lica, tako da ovoga puta solidarnost mislim da je pobedila. Šta sadrže donacije? Šta su donirali? Donacije najviše smo dobijali dezinfekciona sredstva koja smo podelili, maske. Inače, podelili smo 2000 maski našim sugrađanima i podelili smo oko 450 pari rukavica. Inače, naše volonteri, kada polaze na teren, obavezno imaju one vizore, obavezno nose rukavice, maske i po onom protokolu na 2 metra od naših sugrađana ostave ono što oni potraže, tako da se držimo svih ovih propisa. Pred nama je vikend, odnosno petak, kada će penzioneri, ako se ne varam, imati priliku da kupuju u periodu od 4 do 7. Kako ste organizovani? Na teritoriji vaše opštine je jedan veliki trgovinski lanac. Kako se organizujete? Ovo što sam rekao malo pre oko maski, prvenstveno takvim našim penzionerima delimo maske, da mogu i rukavice da bi mogli da posete ove trgovinske lance. Obaveštavam ih obavezno koji su to trgovinski lanci, gde mogu ovo ujutru da nabave hranu. I uvek su neko od naših volontera, uvek su tamo da ako nešto i treba i da se pomogne, da se odnese. Tu imamo i 4 do 5 naših vozila službenih koji ove naše penzionere koji su manje pokretni, da mogu da ih prebace i do svojih kuća. Kakva je situacija u selima? Pa u selima je situacija, mogu da kažem, bolja. Evo sada smo ovih nekoliko dana podelili 470 paketa. To je malo hrana, malo hemijski proizvodi. Pakete smo dobili od centra, od organizacije Crveni krst, zajedno u koordinaciji sa Centrom za socijalni rad. Mislim da nećemo stati na tome. Očekuje se i iduće nedelje da ćemo dobiti još paketa, tako da gledamo da našim sugrađanima koliko toliko ovu vanrednu situaciju malo i učinimo boljom. Da li vam se žale poljoprivrednici? Imali smo, juče se oglasio ministar, rekao je da kreće sezona prolećnih radova, a znamo da pratimo dešavanja na teritoriji gradske opštine Crveni krst i kada su atarski putevi u pitanju i prolećna setva šta god da je. Dakle, koliko su spremni poljoprivrednici? Proleće stiže neminovno, priroda ide svojim tokom. Ministar je rekao da neće biti kažnjeni oni poljoprivrednici koji budu u vreme policijskog časa zatečeni na putu, u traktoru, na njivi, kako god. Jeste, naša teritorija gradske opštine Crveni krst pokriva 23 sela. Mi smo skoro 2/3 poljoprivredna opština. Imamo tih pitanja, tih zahteva, tih tumačenja, ali ja mislim ovo što ste vi malo pre rekli da je ministar to i u jutrošnjem programu i pre nekoliko dana to objasnio, tako da naši sugrađani koji pođu na njive svojim traktorima neće imati problema i kada se vraćaju jako malo, neki minut, neki sat iza kasne kada se vraćaju sa polja. Hvala vam puno što ste večera sa nama. Ostanite kod kuće, naravno. Pratite Zonu Plus. Miki Miletinović, komandant štaba za vanredne situacije gradske opštine Crveni krst. Čuli smo kakva je trenutna situacija u ovoj našoj gradskoj opštini. Prethodnih dana čuli ste kako se stvari odvijaju i u ostalim gradskim opštinama. Danas u ovom uključenju Crveni krst. Kod koleginice Olja čuli ste šta se dešava i kakva je situacija u Niškoj banji. Naravno, Zona Plus je tu sa svima vama da zajedno prenesemo sve te informacije do
kojih vi ne možete da dođete u svakom trenutku, a na kraju krajeva to je naš posao. Rekoh ja malo čas, dakle, nije bilo puno komentara na činjenicu da se Niška hala Čair ubrzano puni. Nalazimo se trenutno u toj šestoj nedelji, kao što reče dr. Kon, kada možemo očekivati taj konstantan broj obolelih i u privremenoj bolnici u sportskoj hali Čair. Taj broj se i sat u sat menja, dakle, prema poslednjim podacima. Imamo 71 ili 81 obolelog koji leži u Niškoj hali Čair, ako nisam pomešala podatke, a vrlo je moguće da jesam. Hajde da pogledamo prilog sa konkretnim brojkama, pa nastavljamo dalje emisiju. Zadnjih dana, nakon početka testiranja, mi dobijamo dnevno između 50 i 80 pacijenata. Kapacitet hale je 256 kreveta i mi očekujemo da danas, odnosno već sutra, hala Čair bude ispunjena. Da li tu ima zdravstvenih radnika? Ima zdravstvenih radnika, medicinskih sestara i lekara. Evo i sada je prijem u toku. U broju, ja mislim, do desetak da su kod nas smešteni. I ja sam upravo pred dolazak na konferenciju za štampu napravio vizitu sa svojim timom, njih 138 je tad bilo umeđu vremenu dok smo dolazili, već je primljeno troje, sa svima njima obavio razgovor i porazgovarao naravno sa svim pacijentima, a posebno sa zdravstvenim radnicima koje lično poznajem, tako da, verujte mi, imamo dobru saradnju, a i njihovo razumevanje za trenutno stanje, tako da su oni tamo, činimo sve što možemo da što pre odu. Imamo dovoljno zaštitne opreme, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja, kliničkom centru, kriznom štabu, vojsci. Svi čine sve da ta bolnica bude dobro opremljena. Ja sam ovom prilikom zahvaljujem i gradonačelniku i celom kriznom štabu. Mi smo u svakodnevnoj komunikaciji, tako da sve ono što treba, tražimo, iskreno da vam kažem, i tu za sada nemamo problema. Ono što je bitno, osim tog medicinskog tretmana, 24-časovne nege, svi pacijenti dobiju prilikom ulaska kućni red. Vi znate, takva vrsta smeštaja zahteva izvesna pravila u ponašanju i red koji podrazumeva da pacijenti znaju i kada su vizite, i kada je doručak, kada je ručak, kada su slobodne aktivnosti itd. Tako da u tom smislu moram da kažem da za sada imamo dobru saradnju, nije bilo incidenata, ali naravno, obzirom da je bolnica u Čairu otprilike jugoistočna Srbija u malom, imamo pacijente iz čitavog ovog regiona i trudimo se naravno da ih u skladu sa uredbom vlade prihvatimo, tretiramo kao i sve ostale, tako da ono što je činjenica, hala se ubrzano puni. Nažalost. 171. Za celu stotku sam omašila. Dobroveče. Halo. Halo, dobroveče, slušamo vas. Dobroveče. Ko je sa nama? Halo. Ja vas čujem. Smanjite televizor, pričamo o telefonom. Sa trošarine. Sa trošarine, kakva je situacija? Ja me čujete? Ja vas čujem. Smanjite televizor. Telefonom pričamo, može? Da, da. Slušam. Čujem vas. Kakva nam je situacija na trošarini? Ja sam vojni, ratni veteran. Zbog bolesti sam na socijalnom pomoći. Međutim, vidim da niko ne pominje, pominju ugrožene, ali ne pominje niko neku donaciju za socijalne slučajeve. Paket su mi obećali, Lidija je obećala, međutim, to ne dolazi već dve nedelje kako sam zvao. Nijedna socijalna pomoć. Pa vas pitam, da li neko može da živi sa 8.000 ceo mesec, a penzioneri koji imaju ispod 30.000 dobiju donaciju? Nemam ništa protiv toga. Ali treba neko da se osvrne i na te ljude. Ako znači mi gledamo da socijalni slučajevi izumiru, pa onda da im se da neki pomoć, što je rekao predsednik, za ti 100 evra, znači, to posle pandemije će da se da, znači, a dotle možda traje ovo i 2-3 meseca. A šta kaže vaše udruženje? Nemamo za hranu, nemamo za lekove, nemamo za ništa. A šta kaže u vašem udruženju?
Vi ste jeste u udruženju ratnih vojnih veterana? Biće. Zvao sam, eto, Lidiju sam zvao dole. Kaže, ništa nema od para. Dobit ćete paket, ali to mi je rekla pre dve nedelje. Dobro, paketi se pakuju. Ne znam koliko ste pratili prethodnih dana medije. I krenula je distribucija. Koji je redosled i šta je prioritet? Za sada nemamo detaljne informacije. Pa prioritet mi je rekla da su oni koji su na trajnu socijalu. A kako vi provodite ove dane inače? Pa kako? Kako? U samoći, jer ja sam sam. Nemate nikog? Pa imam sina, ćerku, ali oni nisu tu. Jel vam pomaže neko oko namirnice, oko kupovine? Pa izilazim ja, jer sam 60 godina imam. Znači mogu da izađem, ali nemam para. Pozajmljujem se od prijatelja, ali to se treba vratiti. Ja odakle da vratim od osnovu. Jeste obnovili zahtev za socijalnom pomoći? Pa jesam, kažem. Ali dobio sam 8.000, sad radim sa 8.000. Jasno, naravno. Hvala vam na informaciji. Dakle, eto prilike da se raspitamo šta sa ratnim vojnim veteranima koji primaju socijalnu pomoć i nemaju druga primanja i na kraju krajeva da vidimo šta su prioriteti. Hvala vam što ste sa nama večeras. Ja vas očekujem, sa vama smo još nekih desetak minuta. Samo da pogledam, dakle, naša sljedeća priča je vezana za pojedine objekte koji će biti, kao što reče danas i dr. Kon, privremeni stacionari za obolele. Pojedini objekti iz studentskog centra i doma učenika srednjih škola u Nišu postaće privremene bolnice za smeštaj lakše obolelih, kod kojih je potvrđen COVID-19. To je danas istakao i gradonačelnik Niša i komandant štaba za vanredne situacije. I pojasnio je da je reč o studentskom domu pored kliničkog centra, kapacitet oko 200 postelja, domu učenika kod gimnazije Svetozar Marković, gde je na raspolaganju 240 mesta i domu učenika u ulici Kosovke Devojke, gde ima oko 50 mesta. Samo da vidim imamo li nekoga na vezi ili idemo na prilog. Imamo nekoga na vezi. Dobro veče. Halo, dobro veče. Dobro veče. Čujem vas, izvolite. E pa, hteo bih da vam odgovorim na ovo pitanje. Niko ništa ne govori o Čairu i ostalim ovim privremenim bolnicama. Dobro. Pa evo ja da vam odgovorim. Govorite. Ceo grad Niš i svi gradovi, što kaže ono, možda je pola grada i celi gradovi bit će pretvoreni u bolnice. Jer vi znate dobro ko je preneo i doneo koronu kod nas, u Niš i Beograd i gore Novi Sad i tako dalje. Znači, ovi koji su bili ova zaražena područja Evrope, tih evropskih zemalja, a sada je isto država dovela još 100.000 povratnika i sam je Vučić rekao da više od pola njih su zaraženi, a oni su puštani da se šetaju po gradu, nisu poštovali onu samoizolaciju i zarazili su celu Srbiju. E sada drugo, da vam odgovorim i da vas pitam šta vi mislite, a moje mišljenje i mišljenje mojih prijatelja, da su sve ove restriktivne mere trebale biti uvedene još pre 3 meseca. Kad se korona pojavila u Kini, još onda smo mi trebali sve ovo da uradimo. Jer ni jedna zarazna bolest, ni jedna epidemija ne ostaje lokalizowana na jednom lokalu, nego se širi celim svetom. I ako sada hapsimo ljude, kažnjavamo ljude, otvaramo ove karantine za te koji se i dalje vraćaju iz inostranstva, znači da smo to trebali da uradimo još pre 3 meseca i ne bi imali sve ovo. Hvala vam što ste... Eto, to je moje mišljenje i mnogih mojih prijatelja. A kako vi provodite vreme ovih dana? Ja sam penzioner 70 godina sa suprugom. Sami sedimo u kući, imamo, neko nam kupi nam nešto tako, nešto gotovo, nešto spremimo, uz televizor, nakupovao sam štampu, uz ukrštenice i telefonski sa prijateljima, rodbinom i tome slično. To je najbolje rešenje. Nije sada nezgodno posle toliko vremena sa suprugom zatvoreni već mesec dana?
Sve je pod kontrolom, nema svađe, nema rasprave. Neće doći korona do mene. Neće, čuvajte se. Jel mi garantujete da neće? Nemojte to sad. Nema garancije nigde u svetu, a te vam posla ja da dam tu garanciju. Pa što da mi čim kažete, ne bojte se. Ne bojte se. Evo, kažem vam, ne bojte se, ostanite kod kuće, gledajte Zonu Plus i gledajte optimistično na sva ova dešavanja. Šta da radimo? Situacija je takva kakva jeste. Hvala vam još jednom što ste večeras sa nama, što ste podelili svoje razmišljanja. Tu smo da zajedno lakše prođu svi ovi dani i svi ovi sati kada smo svi zatvoreni u kući. Neki moraju da rade, mi smo među njima i zbog toga smo i pripremili sve ove najvažnije informacije. Hajde da pogledamo dakle, te nove objekte koji će biti spremni. Za svaki slučaj zlu ne trebalo, kaže dr. Kon, pa da polako privodimo kraju večerašnje druženje. Čujem da zvoni telefon, uključenje ide iza priloga. Studentski dom kod kliničkog centra i dva učenička doma u Nišu postaće privremene bolnice za zaražene koronavirusom, koji su bez simptoma ili imaju lakše simptome bolesti, rečeno je nakon sednice štaba za vanredne situacije grada Niša. U ovom trenutku, pored hale Čair, hale koja se nalazi pored same hale Čair, hale škole Mika Antić i škole Duško Radović, priprema se studentski dom pored kliničkog centra, mislim da je njegov kapacitet oko 200 postelja, odnosno smeštajni kapaciteti za oko 200 ljudi. Tu je i dom učenika, mislim da on ima oko 240. Mislim, dom učenika pored gimnazije Svetozar Marković i imamo dom učenika u ulici Kosovke Devojke i on ima negde oko 50-ak smeštajnih kapaciteta. Gradski štab za vanredne situacije grada Niša obavezao je gradsku upravu da za april, maj i jun odloži naplatu zakupnine, koju zakupci poslovnog prostora grada Niša izmiruju po osnovu ispostavljenih faktura do 15. mesecu za tekući mesec. Uprava neće pokretati postupke za naplatu dospelih potraživanja. Također, naloženo je da se odmah po ukidanju vanrednog stanja izvrši opračun zakupnine za ta tri meseca i omogući zakupcima plaćanje u 24 jednake mesečne rate bez kamate. To je taj prilog. Dobroveče. Halo. Halo, dobroveče. Slušam vas. Zona Plus. Zona Plus, ko je sa vam? Ko je sa nama? Cvetković na telefonu, nosilac poljoprivrednog gazdinstva za proizvodnju povrća. Kako ste vi ovih dana? Pa samo bih zamolio... Slušam vas. Telefonom, ne preko televizora. Slušajte me telefonom, šta vas pitam i pričamo telefonom, ne... Nemojte slušati televizor. Interesuje me samo, molim vas, ili sajt ili telefon na kome mogu da se dobiju informiše. Vidite kako kasni ton. Zato vam kažem. Ne slušajte televizor. Koje informacije su vam potrebne? Informacije o kretanju poljoprivrednika u toku policijskog časa, s obzirom da mesto, adresa stanovanja nije kao i mesto boravka gazdinstva. Jasno. Kako vi provodite vreme ovih dana? Ne vredi. Ništa. Hvala vam što ste se nama, dakle... Potražit ću dok budu reklame. Pretpostavljam, verujem da se svi podaci nalaze na sajtu Ministarstva poljoprivrede o kretanju poljoprivrednika. Čuli ste i ministra. Pokušat ćemo da nađemo izjavu ministra dok budu išle reklame vezano za to kretanje. Ako ne, svakako tokom večeri ponovit ćemo te informacije. Kolega Žika će kroz jutarnji program svakako da ponovi te informacije vezane za kretanje poljoprivrednika. A i mi ćemo sutra tokom dana obezbediti informacije iz poljoprivredne stručne službe ili iz uprave za poljoprivredu, dakle vezano je za kretanje poljoprivrednika u vreme policijskog časa. EPP, ja pokušavam da nađem odgovor, pa se vidimo za 2 minute. Polako privodimo kraju večerašnju emisiju. Čitam vaše komentare. Predlažete nam da odemo u halu
Nišku halu Čajir gde se nalaze 171 zaraženi COVID-19 i da snimimo prilog. Ja bih voljela samo da vas podsjetim da na takva mesta ne može da se uđe bez odobrenja Ministarstva odbrane, zato što je vojska zadužena za te objekte, bez odgovarajuće opreme. To je ono što sam htjela samo da odgovorim našem gledalcu koji je postavio pitanje na našoj Facebook stranici. Neko je na vezi. Dobroveče. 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 Ko je sa nama? Ovdje je jedna gospođa iz Niša. Kako ste gospođo iz Niša, vi ovih dana? Pa dobro smo, ne mare, nisam gospođa, ali vidim da na televizor mnogo dobro, mnogo si fina, lepo razgovaraš i prihvataš svi ljudi. Šta da radimo? Htela sam da pitam za pomoć. Slušamo. Halo? Slušam, šta je pomoć? Treba, hoću pomoć, ako može malo. Slušam. Jer pošto sam ja bolesna i muž bolesan, muž je 85 godine, a ja sam 80. Pa ja sam bolesna, on je na insulinu i srčani bolesnik, operisala sam se u Beograd. A ne može da radimo i ne može ništa i nemamo nikakvo primanje. To penzijica mala i ona preskočila neki dinar više i sad nemamo ni paket, nemamo ništa. Šta će da radimo? Pa mora da pita vas. A šta vam treba? Pretpostavljam da ako je penzija manja od 30.000 dinara, vi ćete biti među onim penzionerima koji će dobiti pomoć. Kažem, gospođo, slušam. Kažem da 30.000 penzijica, on na to vadi kartu, ja lekove mnogo kupujem, jer sam dijabetičar i nema ništa od toga. Da će nam daju paket, a ako ne daju paket, jer može ovako da primamo od vas neke pomoći? Pa to je najbolje sa Centrom za socijalni rad. Da li ste bili u kontaktu sa njima? Ne može ništa. Ne može, zato što penzije prelaze 30.000? Pa toliko 700 dinara prelazi. Pa to je taj nema problem sa tim. A ja nisam penzionerka. Aha. Pa da li možemo da primimo paket, pa šta je to 700 dinara više, a ja nisam penzioner? Eto, prilike, a kako se vi vodite? Jel vi primate neku pomoć? Ništa. Ništa. Nemam pomoć ništa, jako sam na insulinu, nemam pomoć, srce operisano. Jeste li tražili pomoć? Polomila sam i kičmu i tako da nema koji da pogleda, nema koji da kupi, nema koji da sad peš ne sme da izađemo i nikakav pomoć nemam, jedne tri jabuke kisele mi nemamo pomoć. A jeste li tražili od nekoga pomoć, od Centra za socijalni rad? Ne, nismo, od nikoga ne znamo gde da tražimo. Moj muž kaže, pita ovo gospodinu što lepo odgovaraš i lepo pričaš i shvataš ljudi. Centar za socijalni rad je prva stepenica da se javite njima, da date svoje podatke. Sutra tokom pre podneva pozovite Centar za socijalni rad. Ne može da izlazimo, ne smemo da izlazimo. Ne, telefonom, nema izlaska, nikako, tamo vam posla. Telefonom sada i oni koji smeju da izađu sve rešavaju telefonom. Dakle, telefonom, Centar za socijalni rad. A kako bi mogla telefon da dobijem njihov? Centar za socijalni rad, hajdemo ovako. Gledajte naš jutarnji program, gledajte Žiku. Aha, Žiku da gledam. Žiku. Ja ću Žiletu da kažem, preneću mu. Žika će sutra tokom prepodneva da objavi brojeve Centra za socijalni rad na koje svi, kao što ste vi, mogu da se obrate za sve informacije, za neku vrstu pomoći, pa da rešimo to tako za početak. Jel može tako? E, tako, baš ti hvala, puno ti hvala. E, će da budete još nekad na televizor? Biću, ja sam ponekad na televizor kad me puste urednici da radim. Ja, pa čeka, može za to Licko, za te 600 dinara da paket ne daju na stariji ljudi, 85 godina... Šta da radimo, skala je takva, šta je tu, je neko pređe za 100 dinara tu cifru pa nema pravo na pomoć. Ali čuli ste me, ja zovem Žiku posle emisije. Žika će sutra tokom jutarnjeg programa da objavi brojeve Centra za socijalni rad preko kojeg možete vi i svi koji su u situaciji kao vi da se jave i da iznesu svoj problem pa da probamo zajedno da nađemo rješenje. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Hvala našoj gledateljki. Hvala svima vama što ste proveli ovo večer u Zonu Plus. Znate već, ostanite kod kuće, gledajte Zonu Plus, sve će ovo proći.